Koristim priliku da se zahvalim svim građanima Srbije koji su svojim potpisom podržali listu suverenista i da ih pozovem da u ovom periodu do izbora glasaju za nas jer imaju za koga da glasaju i da se ne plaše, jer suverenisti zastupaju jedan zdrav nacionalni patriotski program koji je zasnovan na iskustvu dosadašnjem nas troje koji smo svak u svojoj profesiji uspeo nešto da promeni i da sve ono što kritikujemo mi dajemo rešenja. U modernom svetu politika više se ne deli na levo i desno, nego se deli na globaliste i suvereniste. Globalisti veruju nadnacionalne strukture, globalisti radi u interesu velikih globalnih korporacija i banaka, dok suverenisti se zalažu za suverene zemlje i za očuvanje tog suvereniteta u svetlu globalizma. Ja bih iskoristila priliku da sve pozovem da glasaju za listu suverenista, jer je to lista slobode. Druge liste to ne nude, to je ono što je sasvim sigurno. I ono što mi nudimo je spoj tradicionalnog i modernog. Ljudi koji su svakako istrajni u svojim stavovima, to možete da vidite godinama unazad, sada smo samo na jednom mestu, što daje tu sinergiju koja će sigurno sam dovesti do pobede.